Ulica Jug Bogdanova se završava kao i ulica 7. jula. Počela je da se radi Milojka Lešjanina i mnoge druge ulice u gradu. Gradonačelnik Niša Darko Bulatović poziva na strpljenje jer se, kako kaže, sve radi brzo i efikasno. Posebno želim da naglasim da svi poslovi koje radimo traju kratko. Radi se po 9-10 sati dnevno na najvećim vrućinama, temperaturama. Mislimo da tako i treba, ne da čekamo jesen, da čekamo loše vreme da bi radili, nego da iskoristimo ovo vreme koje omogućava najveći kvalitet, rekao bih kapacitet i sve ono što će pomoći da konačno posle toliko vremena popravimo sliku niških ulica. Radilo bi se i noću, ali izvođači radova kažu da je to nemoguće, kaže Bulatović. Zato će se noću obeležiti završene ulice kako bi već od jutra mogle biti puštene u saobraćaj. Sutra nastavljamo dalje trg Pavla Stojkovića ovde odmah iza ugla. Nastavljamo sa grebanjem asfalta i nešto otprilike kao što smo i sada ovde uradili Jug Bogdanovoj. A zatim nastavljamo gore kod Banovine. Takođe je Šumadijska ulica koju ubrzano, otprilike završava se vodovod i kanalizacija i mi ćemo ubrzano da je privedemo kraju zato što ima dešavanja vezano za dan bezbednosti. Lović precizira da će svuda gde je to potrebno uz radove na kolovozu biti zamenjene vodovodne, toplovodne i ostale podzemne instalacije. I naravno, znači sve te podzemne instalacije sa zamenom konstrukcije, sa zamenom normalnog asfalta, sve to spada u rehabilitaciju i sve ćemo to uraditi u buduće. Jednostavno da ne dozvolimo da nam se ponove onakve zime sa onakvim udarnim rupama, sa lošom, rekao bih, putnom infrastrukturom, sa problema koje ta putna infrastruktura stvara Nišlijama i našim vozačima. Hoćemo da ulice budu prohodnije, hoćemo da budu rekonstruisane, hoćemo da se saobraćaj odvija mnogo brže. Radi se kako u centru grada, tako i na seoskim područjima, kaže Bulatović, podsjećajući da je do kraja meseca najavljen završetak glavne ulice u Popovcu.